Чудила грудь. Ovaj zadnji u zavoju. Mot. Kakva debelo guza. Na taj način kad budem budala. Nešto sa nekim mogu da izbacuju klipove, mogu da komentarišu i neću više da dozvolim da me neko upoređuje eto sa ljudima koji su puta rekla. Ovde devojke imaju imam. Okej, okay, Sofija, sve si rekla, bolja si. Od drugih devojaka izađi ti van. Bolja si, časnija si, poštenija si, moralnija si. Niko te nije jebavo, izađi van. Ali volim da mi da me neko. Aj sa Milkom, ajde. Aj sa Milkom, pa da starom čobanicom. Mogu završim sam. Ajde ti završi, isto Voldemort izlazi van. Meni nemoj tako da se obraćaš. Ajde, kako izlaš ko Voldemort, ona iz Harry Pottera u tom crnom. Izgledaš kako ja, kako ti izgledaš? Ajde, druže, izlaz sluđeno od ove vaše priče o Bilalu. Hoću samo da završim. Htio sam samo vam reći da ste sve zajedno takve paćenice. Ja me i takav klub ti imaš, momka. Takav klub paćenica. Ja sa Bilalom nemam nikakav odnos, sem... Druže, ti ne bi trebala Bilalu reći dobar dan. Dobro jutro. Možda ne bih trebalo, ali ja sam takva. Ja ne, ja sam to, to šta se desilo, šta je Tebi sada dođe radio. Marko Marković, ti bi mu kajganu napravila. Ne, ja sam Markom, ja sa Markom nemam komunikaciju, nemam odnos već skoro dva meseca. To ne može da se povrati. Ja sam rekla, ja sam takva prema tebi i kad vidim da si ti govna prema meni, jer kad ja sama vidim, ja tad prekidam taj odnos. A nekad mi dođe Pačica, kaže, on je govna prema tebi, dođe mi Filip, dođe mi Bora, dođe mi ovaj, dođe mi ovaj. Ali pa vidiš ti, Ana, pored zdravih očiju, da neko te ne poštuje, ne vrednuje, ne idealizira i ne gleda u ljubavnom smislu. Pa nije ne treba niko doći Milici dobro, onda i reći, ej, Filip, te gleda ko za jebancu. Sa a to valjda svačaju. Ja za to ti sad pričam. Ko što si ti bila Marku. Zabilala to što ja, šta je bilo sa Anitom, šta se desilo, ja sam to prosto prošla preko toga. Mogu da budem korektna sa njim, mogu da pričam s njim, mogu da se družim s njim i to je apsolutno sve. Opet kažem ovo za Milicu, rekla sam, ne se ne ponavljam, nije Bilal problem, nije moja komunikacija s Milicom na minimumu zbog Bilala, jer je Bilal ne znam šta sad, nego zbog nje, jer ona nije okay, stala veri korektna prema meni i to je apsolutno Hvala puno, sve. Guvernerko. Hvala. Hvala. Pozdrav za moju porodicu, mama, hvala za stvari. Ljubim Pozdrav vas, za porodicu vas. Spasojević, hvala vam puno. Dobar dan, stani, predsjednici, evo kratki, imam ja svojih obaveza. Imam ja svojih obaveza, znači ostavimo. Ti onako sediš ovde pola sata, čula te, nisam znao da si ovde. Dakle, pred svega, dobro dan. Na brzinu ne moraš ni sjedat, s nogu onako. Prvo, ja ne znam Svarno da, žurimo. Šta se ovde dešava, ali moguće da je devojke pričaju toliko o ovom Bilalu. Prvo, što su napravili od njega, druga stvar, Ana sad priča nešto, pa prvo su obe bile sa Markom, obe su bile sa Bilalom. Da, nemojte mi ljudi zajebavati, znači meni je ovo, uglavnom, nebitno. Što se tiče Milice i mene, nisam stigla sinoć da iskomentariš, jer sam ovaj, prosto zbog sabotiranja ovaj, od strane pojedinih ljudi koji mene podnose, nisam stigla da prokomentarišem temu ovaj, koji se radilo o meni i Milici. Mi smo našu komunikaciju prekinula iz razloga što Milica kada je Bilal ušao, skroz se posvetila njemu i bez da se meni obrati, ja sam bila bolesna dva dana, meni nije prišla me pita kako sam, prosto to po meni nije normalno. Ja imam dečka već 3 meseca, ja sam dosta vremena provodila sa njom, to Filipa i sam znaš. Kad je plakala, ja sam bila uz nju, kad je bilo loše, kad je bilo dobro, uvek sam bila tu. Mi znamo svi već i gledalci da ste jako dobar čovjek. Naravno, dobar čovjek pre svega, tako je. Osetila sam, prosto žena to može da oseti. Takođe sam čula ovaj, po kući da okreće neke ljude protiv mene. Osetila sam da ima nešto protiv mene u tom smislu. Da li je ljubomorna ili nije, ja to ne znam. Tako da, ovaj, eto, samo smo nekako prekinule komunikaciju. Takođe mi je neverovatno, ja sam prosto osoba koja to ljudi napolju znaju, koji nas gledaju i prate. Ja i tekako Milicu savjetujem najbolje moguće da joj neke stvari nisu potrebne, prosto zbog njenog obraza kao žena. Ne treba i da se ovde blamira i ponižava, apsolutno ni zbog jednog muškarca, a apsolutno se ovde svi muškarci igraju sa ženama. A jel misliš ovde... da su ove djevojke ono ko što sam rekao, po samom ulasku Bilalovom, ta neka ekipa djevojaka, znaš ono, sad je prošlo već i pola realitija i nisu nekako, nemaju vezu, nemaju ljubav, neuzvraćene ljubavi su im se neke izdešavale i to. Pa znaš ono, daj šta daš, ajde sad da se počapamo i pootimamo oko Bilala i da bar nas Bilal sada prihvati ako nas nije Marković ili neko drugi. Kako tebi to djeluje? Evo ti si bolja s tim djevojkama i više vremena provodiš. Da, ovaj, ne odnosi se ovo samo na Milicu, već na ceo taj kokošinjac, prosto moram tako da se izrazim što tako jeste. Ovaj, mislim da je bilo prosto poslednje polje njima dostupno, jer eto, sad je već
uskoro ovaj, i kraj realitija, to je to što imamo daj šta daš, prosto nekih devojaka nema nigde, nemaju svoju temu, željne su i pažnje, ljubavi i realitija, a i one stvari, tako da njima to koliko vidim nije apsolutno bitno ko je sa kim bio, ko je, sa kim su one bile, sa koliko njih, samo je daj šta daš i to je to. Ovdje prosto devojke nemaju svoj obraz, nemaju samo poštovanje, pre svega nemaju poštovanje porodice koje kod kuće gledaju, nemaju apsolutno poštovanje ni prema čemu, ni prema kome. Meni je to dno dna. Evo je vidjelo se na klipu gdje sam ja sinoć rekla, gdje sam cijel kolektiv devojaka ovdje nazvala kurvama. Malo sam se pokajala sinoć, ali zapravo bolje kad shvatim nije mi žao. Nije mi žao. Što im bude žao? Neko šta su devojke ovdje koje promijene 3-4 muškarca za 5 mjeseci rijatke? Ne samo, ne samo što ih fizički promijene, nego što emotivno se stignu za 3-4 mjeseca zaljubiti u 3-4 različita frajera. Ne, prosto nije moguće. 3 mjeseca, 2, mjesec dana. Okej, okay, palčice, stari Aladine, odleti u tom čilimu, sve si mi rekla. Hvala ti puno što si bila dio današnjeg radija. I podijelila sa nama sve samo možda. Možda budemo razgovarali. Da, malo popričamo, brate. E, Bora, dobar dan. E, dobar dan, brate. Pozdravim tebe, tvoje gledaoce, tvoje slušaoce. Hvala ti puno, brate. E, pošto su me, brate, ovako prozvali, pa da dođem da se ja obratim. Pre svega, brate, kad sam došao ovdje, da, svidjela mi se Ana Spasojević, zbog toga što generalno ne muva se sa svakim dečkom ovdje. Ima ok ponašanje, da ovaj, trenutno se s njom ne muvam, ne mazim je, ne češkam je, to što su rekli kao ovaj, sad sam trenutno u nekom odnosu sa Slađom. Misliš li da je Slađa isto slična ovim djevojkama što se tiče nekih stvari? Pa mislim da nije. Mislim da nije. Isto joj se bila je izašla nedavno iz jedne veze da. Gdje je tvrdila da joj se neko sviđa, da je zaljubljena, pa joj se sviđa ova i ona izveza se s ovim, s onim. Misliš li da i ona ne zna više na koju bi stranu? Pa znaš kako, brate, mislim da Slađa ne da igra igru, ne igra igru, nego ona je tako, generalno, ona je malo ovako, ima viška energije, ludačku neku ima energiju. To se kod nas kaže ima kurvinsku crtu. Ne znam to, brate. Šalim se. Kako se zove, a ne, sad stvarno, samo sa njom sad trenutno imam tu neku priču, družimo se, šta će da bude, vidjet ćemo, devojka mi se sviđa. Dobro, Slađa, jeste neko ko ima dobru energiju, ko je pozitivan, ko je nasmijan. Pozitivna, tako je, da. I naravno da ti možda i više prija ovaj, od nekih drugih djevojaka. A i ostavljaš prostora da može nešto da se desi. Tako je, pa vidjet ćemo. Krivo mi je bilo što sam je u live-u tamo kad je bila ona emisija što sam rekao za Siguricu, nisam tako mislio. Opet da joj izvinim još jednom sad. Ovaj, tako da, eto, hvala samo da kažem. Hvala ti puno, Boro, i ovim evo putem ti želim ovako zvanično dobrodošlicu. I ovaj... Hvala ti, brate, i hvala što si mi tu bio, brate, kad mi je ovo i par dana trebalo, brate. Hvala i ti puno, ako hoćeš pozdravi porodicu. Pozdravim moju porodicu, drugare, moje Šekoviće, Strmicu i eto, ljubi vas, brat, pa se... Gledam. Hvala ti puno, ajde. Boro. Eto, bio je ovo jedan momak koji nam se pridružio pred 7 dana.